Kada shvatimo da imamo samo jedan život i da on jako brzo prolazi i da imamo samo jednu priliku da svoj život učinimo srećnim, uspešnim, zdravim, to je trenutak kad će većina nas verovatno krenuti da uvodi razne rituale, navike, modele ponašanja koji će u nekom smislu da nas unaprede, da budemo zdravi, da imamo više love, da budemo srećni, da imamo više vremena ili da nam prosto neke stvari budu lakše od danas. I to je ispravan način da se pristupa stvarima. Po meni, život ti je onakav kakva ti je svakodnevica, a te stvari koje se dešavaju povremeno ti daju širinu, a sigurno ne čine strukturu tvog života. Probao sam hiljade stvari na sebi, to mi uopšte nije bilo teško. Da uvedem nešto što ću raditi od danas svakog dana, pogotovo ako verujem da će to da bude dobro za mene, mnoge sam zadržao, neke sam odbacio i kao plod svega toga za vas sam danas sastavio listu od 12 stvari koje su mi totalno promenile život, mnogo ga unapredile i za koje znam da će barem neke od njih biti dobre za svakoga od vas i da će mnoge stvari u vašem životu da promene i unaprede. Tako da, pre nego što krenemo, klikni taj subscribe da posle ne zaboraviš i idemo da pričamo o tih 12 stvari. Moja lista, kao i svaki moj dan, počinje sa naslovom Moje jutro. Ovo se u početku ne odnosi na neki poseban ritual, nego uopšte na to da svako treba da ima svoje jutro, jer svet danas pun ljudi koji u 15 do 9 ustaju, a rade od 9. Na brzaka se oblače, sve na brzaka, nemaju vremena, žure, ipak kasne, pod stresom su u saobraćaju ovde, onde, i jednostavno ceo život je takav. I ja sam bio takav ortak, sećam se sebe, ono, ulećem na treningu minut, dogutam poslednju jafu i krećem da treniram, ono, dosta sam dugo tako radio, ne shvatajući u stvari da to jutro treba da iskoristim za sebe. Moje trenutno mišljenje, koje će sigurno preovladavati do kraja života, jeste da to jutro u stvari treba da iskoristimo za određene rutine i rituale koji će da nam dozvole da postignemo to neko defaultno, neko osnovno stanje, kako raspoloženja, tako i energije. Razumete me verovatno. Bez obzira šta radio, koliko obaveza i odgovornosti imao, za sve to ćeš biti mnogo bolji i odvoji sebi vreme jednostavno za te stvari. Rutine koje ću ja izdvojiti, prva stvar, pre svega hvatam gume i radim vežbe za posturu, i ne samo što sam popravio posturu, što sam popravio leđa, na taj način se jako dobro razbudim, jako se dobro osjećam posle toga, momentalno kao da sam popio neki zdravi espresso na celo telo. I jedna slična stvar, o njoj sam pričao u nekom od skorašnjih klipova, Wim Hof metoda. Dakle, vežbe disanja, hiperventilacija i onda izlaganje hladnoći ili ti potapanje u hladnu vodu u ovom trenutku u trajanju od 8 minuta. Prvo, to je jedna od verovatno najtežih stvari koje ću raditi u toku dana. Sigurno prva stvar prema kojoj osjećam neki otpor. Dakle, to da uđem u hladno i toplo kreveta nije uvek baš najprijatnija stvar, ali kako to završim, em što su hormoni na nekom jako dobrom nivou u tom trenutku, em što sam uradio tu najtežu stvar, što sam već naoštren za taj dan, još onako verovatno i da je ta biohemija u telu strava. Tako da svima preporučujem izlaganje hladnoj vodi, ali još više od toga, svima preporučujem skup tih nekih navika kojima će postići defaultno stanje raspoloženja i energije, i neki to jednostavno bude osnova svakog dana, pa u nekom trenutku ubaciš nešto, izbaciš nešto, to je isto ok. Pisanje je još jedna stvar koja je odlika svakog uspešnog, svakog srećnog, svakog mirnog čoveka, zato što ko ne piše svoje obaveze, ko ne piše svoje zadatke, svoje planove, taj je verovatno neorganizovan, verovatno je pogubljen. Meni je uvek neki notes, uvek mi je neki tefter bio pored mene gdje ću barem da zapisujem ono što treba da radim sljedećeg dana, ako ne i nešto više. A u ovom trenutku mogu da vam preporučim kombinaciju u kojoj sam se pronašao. Imam Tefter, imam Notion, to je aplikacija u kojoj isto tako možeš da zapisuješ kao neki digitalni Tefter, i na kraju krajeva kalendar iz telefona. Kombinacija ova tri dovodi me retko u situaciju da nešto zaboravim, da izgubim iz vida neki plan, i jednostavno sve je nekako upisano tu, sve je organizovano. Ja stvarno mislim da ukoliko se na ovaj način ne organizuješ barem delimično, da ćeš mnoge stvari da propustiš, mnoge ideje da zaboraviš i tako dalje. Piši, brate. Ova stvar je jedna vrlo važna stvar koja verovatno ne dolazi tako što ti ja kažem da je tako, ali može malo da ti promeni razmišljenje. U jednom trenutku sam počeo da verujem da su sve te neke dobre, najbolje, najuspešnije stvari baš pravljene za mene. Do nekog trenutka sam govorio, oni buržuji, ovaj preko veze, ovaj rođen pod srećnom zvezdom, lako je njemu, on je ovo ili ono, a onda sam u jednom trenutku shvatio da i ja mogu da postignem sve te najbolje svetske uspehe, da dostignem sve te neke najbolje rezultate, zato što su svi ti ljudi koji su najbolji na svetu u nečemu, koji su napravili neku promjenu,
promenu, u stvari obični ljudi. Razmisli dobro o tome i nemoj sebi da udaraš o ograničenja bilo koje vrste. Veruj da je sve moguće i veruj da ti sve možeš i veruj da su sve te neke najbolje stvari baš napravljene za tebe, a ne neke ove što su preko veze ili ovako ili onako. Razmišljaj da granice ne postoje i da sve možeš u životu, postavi sebi dobre ciljeve i naravno koristi dobra sredstva, pametno pristupi svemu tome. Odlaganje života je nešto čime sam se godinama bavio. Samo još ovo, samo još ono i onda ću da se opustim. Samo još ovo, samo još ono i krećem da putujem. Pogotovo kad sam otvorio prvi tim i odlepio za poslom, bukvalno, jako mi je teško bilo da se odvojim i kao sad idemo da blejimo, idemo da putujemo, idemo da uživamo. Sva sreća, u jednom trenutku sam to shvatio i na koji način. Shvatio sam da mi je nekoliko godina prošlo, da ja nemam baš mnogo šta da izdvojim. Bio sam ovog leta ovde na moru, ove zime tu na skijanju, ali između kao ništa se nije događalo i onda sam u sebi napravio teoriju da u stvari svaki dan treba da mi bude u balansu, iako postoje periodi kad jako mnogo radim, opet i taj dan se trudim da nekako napravim balans, da provedem vreme u nekoj prirodi sa kjerovima, sa čerkom i tako dalje, i to mi daje neki balans, tako da svako večer kada legnem ja kažem za ovaj dan je vredelo živeti i mislim da balans treba tražiti kroz to, sve te druge stvari, pre svega hobi, porodica, neke razne navike, neke stvari za sebe, boravak u prirodi, napolju i tako dalje, jako su važni, mogu mnogo da ti pomognu, tako da i ovaj produktivni deo dana bude mnogo bolji. Što se čitanja tiče, još uvek veći deo mog života važi ona teorija čitanje za štrebere i debile. Sva sreća, pre jedno 15 godina, baš sam jako uveo čitanje u svoj život, dopalo mi se i sada važi ono pravilo da moram da pročitam barem 20 strana dnevno. Naravno, desi se dani kad to preskočim, desi se i dani kad odlepim za čitanjem, pogotovo na nekim totalnim odmorima, ono, pročitam knjigu za dan, ali u svakom slučaju to pravilo da pročitam svakog dana 20 strana mi nekako i pomaže da proširim rečnik i smiruje me i dobra mi je navika i imam neke četvrte teme kojima se bavim u glavi i do kojih dođem samo kada otvorim tu knjigu. I mislim da je to za svakoga važno da na neki način ima taj neki beg u jednu stvar. Dakle, u sresređenost na jednu stvar, jednu neku temu kojom se bavi povremeno u toku dana. Ja mislim da svako treba da čita i to onako sa papira svakodnevno barem pomalo. Blokovi vremena od 90 do 120 minuta maksimalno fokusiranog rada su podigle moj nivo produktivnosti za nekoliko stotina posto. Nisam ni provalio da sam u jednom trenutku i ja poginuo od telefona, ono kako su krenule društvene mreže, kako su krenuli da mi se razvijaju poslovi. Krenuo sam da blejem previše na telefonu, ali čak nije ni previše vremenski koliko je previše puta da podižem telefon i gledam notifikacije da mi to sve drnda mozak i sve to radim kad sednem da radim nešto važno. I sad kao baš ja moram da vidim kakve poruke imam na WhatsApp, to uopšte nije bitno i onda sam u svoj život uveo baš blokove vremena kada ću telefon kao i sada da stavim na airplane mod, znači neće uopšte da bude moguće da me bilo ko dobije, sklonim telefon od sebe, sklonim sve distrakcije i bavim se nekom stvari, na primjer 90 minuta, to sam provalio da mi najviše prija, čovjek se začudi koliko u stvari može da uradi za 90 minuta, a kako u stvari može da mu prođe 3 sata da ništa ne uradi jer stalno drnda telefon. Ja stvarno mislim da nije bitno raditi naporno i raditi mnogo vremenski, nego raditi pametno i raditi fokusirano. To se i u mom životu pokazalo i sad u ovom trenutku ja ne pamtim kad sam imao više od 2 puta po 90 minuta u toku jednog dana fokusiranog rada, ali mnogo više postižem nego kad sam provodio 5 sati nad knjigom, kompjuterom ili nečim drugim. Siguran sam da većina ovo može da primeni i da napravi ogromnu promjenu. Mnoge stvari koje radimo, mi u stvari radimo zbog drugih ili ih ne radimo. Ono, šta će drugi da misle, šta će drugi da kažu, ili prosto neke stvari radiš zato što eto tvoj ćale misli da tako treba. Neki se na kraju zaposle i izaberu karijeru koju mu je ćale izabrao zašto je ćale mislio to je dobar posao, bit ćeš siguran. A u stvari ćale kad je živeo to njegovo vreme i ovo tvoje vreme sada su totalno drugačiji, ti moraš da nađeš sebi posao kao i mnoge druge stvari. Ali šta je tu najbitnije? Da razmisliš da li tebi nešto znači, da li ti nešto voliš, da li ti nešto želiš da izabereš, da li ti misliš da je to dobro za tebe. Jer ako to misliš, onda ćeš stvarno biti dobar u tome. Ukoliko ti ćale izabere profesiju, verovatno ćeš biti onaj koji se provukao, bit ćeš okej, ali retko kada ćeš stvarno da budeš srećan. Ja kad sam prestao da radim one stvari koje drugi misle da treba da radim stvari zbog drugih da bi oni rekli vidi kakav je to car i to, stvarno sam krenuo da radim prave stvari za sebe, da napredujem u životu, a i pogledaj ovu logiku. Svi ti ljudi koji te sada okružuju, verovatno za 20 godina neće biti tu. A trenutak kada umreš, to je
trenutak kada ljudi prestaju da te pominju, prestaju da razmišljaju o tebi i bukvalno u roku od 10 do 20 godina, bez obzira koliko si uspešna osoba u svom životu, niko te više neće spominjati. Radi stvari zbog sebe, radi stvari zato što ti misliš da su one dobre za tebe, da su važne za sebe i poslušaj sljedeći stavku koja je slična ovoj. Misli svojom glavom, jedna od najvažnijih stvari u životu i stvar koja verovatno izdvaja one posebno od onih prosečnih. Zašto je važno misliti svojom glavom i na koji način ja mislim da treba misliti svojom glavom? Treba preispitivati razno razne istine koje su ti servirane. Ja uvek kada pričam o ovoj temi, setim se toga da smo mi 50 neke godine navodno sleteli na mjesec i mi imamo taj snimak, oni su se javili telefonom sa mjeseca. Ajde, neću ja da ulazim u duel sa onima koji misle da smo bili na mjesecu, ali uvijek sebi postavim pitanje, da li bi mi od te 50 neke godine, za ovih 60 nešto godina, otišli tamo barem još nekoliko puta, da li bi imali neke bolje fotke sa mjeseca, da li bi možda ti ja turistički ovako mogli da se vinemo na mjesec sada na 5 minuta. Postoje razno razne istine koje su nama servirane kao univerzalne, kako u školi, tako na TV-u, tako na billboardima i sve ostalo, i mi smo takvi prosto, pogotovo na ovom podneblju, da dosta toga prihvatamo, da dosta toga improvizujemo. Evo, na primjer, u mojoj profesiji još uvek važi ono mali broj ponavljanja za masu, veliki broj ponavljanja za definiciju. Ako piješ kreatin, ima da se naduvaš od vode kad prestane, što će sve da ti spadne. Evo, sad ima i da ćeš da očelaviš zato što je neko to rekao. A u stvari, misliti svojom glavom u suštini znači primati dosta informacija u svoju glavu i ne biti len da primiš informacije, da istražuješ, da učiš o onom što te zanima i na osnovu toga i svojih iskustava stvarati svoje mišljenje. To znači misliti svojom glavom s jedne strane, s druge strane imaš ono kako ti je servirano i ti jednostavno tako živiš. A onda to dalje može da se prenese i na tvoj životni put. Neko ti kaže nisi ti za to i ti misliš da je to nemoguće, da nisi dovoljno dobar, da nisi dovoljno uspešan, a u stvari misliti svojom glavom stvarno znači biti drugačiji, baviti se stvarima onako analitički, uvek primati stvari da dobiješ širinu, ali na kraju krajeva imati neke svoje stavove i birati svoje puteve na osnovu toga. Jedna od najvažnijih društvenih veština koje možeš da imaš je govor tela. Moraš da se baviš govorom tela. Svi pričaju da bar 70% komunikacije koja se odvija je neverbalno, to je svojim telom pravimo tu komunikaciju. Ja mogu da pričam o važnosti govora tela kao čovjek koji je uvijek svima izgledao nedostupno. Ako stojiš ovako, mnogo je manje vjerovatnoće da će neko da ti se obrati, nego ako stojiš ovako, ako si otvoren, ako su ti dlanovi na gore, ako si dobro raspoložen, ako si vedar. I uopšte mislim da ta neverbalna komunikacija mnogo može da se vežba, mnogo može da se uči. Ima i dobrih knjiga, ima i dobrih videa na internetu i što je najbolje od svega, u trenutku možeš da probaš da li to radi, da li ti to umeš i da kreneš to da unapređuješ. Do sljedeće stavke se dolazi vremenom, neki dođu vremenom, neki ne dođu nikada. Ja sam u nekom trenutku došao jer sam shvatio da funkcioniše, treba činiti dobro ljudima i treba ljudima davati. Ja sam uvijek gledao šta je on meni dao, da li će on meni sad nešto da vrati. To em što u tebi pravi očekivanja, em što negde meriš, kvantifikuješ sve, to mislim da uopšte nije zdravo i mislim da stvarno treba davati, uopšte ne gledati da li će on da ti vrati. Na kraju krajeva vratit će ti se od nekud, meni se tako desilo i u jednoj od knjiga, mislim da je Alhemičar, baš sam dobar izraz za tu priču čuo, banka usluga. Ti sad učiniš nekome, on se okrene i ode, ne vidiš ga nikad više, ti si u plusu u banci usluga. I na taj način što si u plusu, dobre stvari će da krenu tebi da se događaju. Ja stvarno u to verujem, pogotovo ako si ti neka dobra, vedra osoba, radi takve stvari, život će ti biti lep, osjećat ćeš se dobro. Raspoloženje je nešto na što ti utiče ono ceo spektar faktora i ono što ja želim da ti ovim putem kažem je da raspoloženje u velikoj meri može da se kontroliše i može da se diriguje. Pre svega možeš da se okružiš dobrim ljudima. To je vrlo važna stvar za dobro raspoloženje i da napraviš razno razne dobre rituale u životu koji će tvoju konstantu da učine stabilnom i onda jednostavno samo treba da budeš osoba koja želi da bude srećna. Osim toga, uvijek treba da se okreneš dobrim stvarima. Stalno pričamo o onom polu punom i polu praznom delu čaše. Možeš da kažeš ja ne, čaša mi je polu prazna, čoveče, nemam skoro ništa, ili da kažeš čaša mi je skoro puna, strava, imam. To na sve manje više stvari može da se primeni i uvijek možeš da se fokusiraš na nešto dobro. Naravno, ne treba bežati od problema, sve što imaš reši. To što je danas kišni dan ne mora da znači da je vreme loše, zato što poljoprivrednici sede ispod svog trema, piju onu svoju domaću rakicu i uživaju, znaju da će ta godina da im bude dobra zato što pada kiša, a ti se kao nerviraš jer živiš u gradu pa je bljuzgavica. Ali nemoj sebi da dozvoliš da pričaš da je loše vreme i ovo primeni na mnoge druge
druge stvari, nabavi sebi naočare lepote i sve gledaj kao lepo. To ti predlažem, život će ti biti mnogo lakši, mnogo lepši i stvari koje ti sad nisu lepe ima da ti postanu lepe, jer sve je to deo života. Na posljednjem mjestu ove liste nalazi se stvar koja svakako ne zaslužuje da bude po važnosti na posljednjem mjestu bilo koje liste, mada ovo nije lista po važnosti, to je jedna od najvažnijih društvenih veština, umeti da slušaš. Pre svega, možeš mnogo više da naučiš ako znaš da slušaš, jer kad pričaš ti ništa ne učiš, ti samo ponavljaš ono što znaš, boriš se sa nevidljivim neprijateljem, ako umeš da slušaš i ako se družiš sa pametnim ljudima, baš dosta toga ćeš da naučiš. A osim toga, ova važna, najvažnija društvena veština će svakako dovesti do toga da te ljudi vole, da te ljudi poštuju, da im budeš prijatan sagovornik, zato što je danas svet pun onih ortaka što samo čekaju da završi svoju priču i krene da puca neku treću svoju priču zato što je to hteo da kaže. Nemoj da čekaš da čovjek završi i da pucaš svoju stvar, nego ga gledaj u oči, ne moraš sve vrijeme, blago klimaj glavom, slušaj šta priča, razmišljaj o tome i ukoliko želiš da pričaš ili si dobio priliku da pričaš, nadoveži se na to što priča taj čovjek, jer se tako priča. Slušaj ljude, nauči da pričaš sa ljudima, ovo će ti se isplatiti. Evo ga ljudi, kraj moje liste od 12 stvari, ovo su stvarno stvari koje sam kovao godinama, koje su me mnogo promijenile, koje su me mnogo unaprijedile. Ja se kladim da svako od vas ima barem 2-3 stvari koje može da iskoristi, da primjeni na sebi i da ga unaprijede. Probaj naravno, nemoj da koristiš sve odmah, nemoj da jurcaš bez veze, nije ovo nešto što se mora. Ovo su stvari koje mogu da ti skrate put istraživanja, ako ništa drugo, ili da jednostavno promijene neki tvoj model ponašanja da te unaprijede. Svakako ti želim da budeš superhuman, da budeš bolji. Pogledaj moj 50 Unbroken Superhuman Challenge, to je nešto što se baš odnosi na neke te dnevne rituale poput tih hladnih tuširanja koje mogu da te unaprede istog trenutka. Toliko od mene u ovom videu, drugari. Ajde binđujte malo po kanalu, ima svašta pametno. Vidimo se.